Имам лепе вести информација за све власники парцела у комасационном подручју, у катастарско општини Периловац и Извор. На основу одлуке Министарства полјопривреде и управе за полјопривредно земјиште о одобравању средства ради наставка инвестиционих радова у комасацији, добили смо од Министарства полјопривреде 5 милиона динара да би успели да завршимо све послове кои е због недостатка средства ми смо могли да завршимо у предходној години. Укупан износ инвестиција е 7 милиона динара, јер би град Пирот учествује са 2 милиона и ми смо 28. августа расписали јавну набавку за избор најповољних изводјача. Послови кои ќе се радите су сви они послови кои по проекту нису успели, нису били завршени, јер није било дојно се става. Пре свега односи се значи, на рекултивацију поедних парцела кои су добили власници, а на којима су се предходно налазили атарски путеви, значи доќе ќе до потпуно чистење тих парцела и насипање хумусом. Сво преостало шиблје, дрвеќе и пањеви кои се налази на комасационном подручју биће уклонјени, извршиће се риперовање и направиће се неколико приступних и прилазних рампи до парцела, што евидентно недостајало у претходном периоду. Ја морам да замолим власнике парцела у комасационном подручју да знају да због процедура јавне набавке радови не ће почети пре 15. октобра. Значи, ми очекуваме да негде средином октобра они крену и да буду завршени у задњој декади новембра месеца. И да власници у том периоду интензивно обилазе своје парцеле, како би могли и са комисијом за комасацију и са изводјачем радова да отклоне све оне недостатке на које су имали приметбе, јер ће наша екипа и комисија за комасацију бити на терену, јер сме и ми приметили неке недостатке и желимо да ставимо тачку на комасацију са овим инвестицијама. Републички геодетски завод је кренуо у контролу спроводње комасације. По закону је он надлежан да те послове спроводи. Очекујемо да ће за 15 дана извршити контролу изводјача радова који су вршили премеравања, мерења и иза тога следи одредјивање и класирање парцела које ће такође радити Републички геодетски завод и на основу њихових резултата у касни периоду нови власници ће добити решења и тиме ћемо завршити процес и поступак комасација. Надам се да ће највећи део полјопривредних производљача и власника парцела бити задовољен, јер познато је Европија и код нас да комасацијом никада нису сви задовољни, али је циљ да што мањи број буде оних који су незадовољни.